Rashford. E Zvao ma me, zvao me pesak maloče. Peskulići. Čekaj se, štelam. Šteling sanga. Ko je Sangrija. neđo igrač ovaj Bruno Fernandes? Može ti ono, sve jedno, sad Ne znam. nisam počeo da igram, možda šta hoćeš da Ne znam. pustiš. A? Evo vam prebacilo seriju, jest? Prebacilo sad pre 5 minuta. Op. Hvala ti. Hvala ti. Hvala ti Bože. Crno-bela ljubavi pevaju ti grobari, tvoji verni sinovi. Malo. Hvala ti. Ko te čuje menta sad, brate, ti kaže bravo Peđa, Hvala care. ti. Bravo Crno-bela Peđa. ljubavi. Ona ima I... nove pesme, ja sad ne znam. A ne znaš ti, mnogo ne znaš. Odbili me, brate, za ovo. Za karticu. Pao sam, mislila da bi ide. Na koju karticu? Za španskog igrača i špansku ligu. O. Ja rekao za neku karticu za Teo pare. sam da kupim karticu za 60.000. O, 62 sam ponudio. Dobro, ako se Kupio mora. sam za 82.000 Nederland karticu. Ali, zato ti pare toliko, čoveč. A? Dakle, toliko Imam pare. sad još 61.000. A, ovo muda, ovi ponudili više od mene, ja nemam više pare. Ne, dobro. 62.000 ponudili, muda. Muda. Koliko to muda? U pare. Malo. Jel bolja muzika je neko NBA? Ne znam, ja sam ugasio Nego. muziku da mene rupaju ovaj autorska prava. Da, Krećemo. da, kao za... Kao za svetsko prvenstvo. Ama što mi se zeba, pojebalo, brate. Ko je ovaj Bruno Fernandes i gde igra? SCP, ko je taj Aaaa, ako se namestim, e, može se to. A, ne, čekaj. A, ne znam. Znači da I krećemo. kod... Idi, Može. dečko, ajde, idi na ovo. My Club Cooperation. Dobroveče, dragi prijatelji PES-a. Peska. Dragi naši prijatelji Peska, zajednički prijatelji moji Peskovi. Igramo večeras... Peskulići, peskulići. Peđi i ja igramo, kao i obično, My Club Cooperation. Dok on tamo na štelu, ja da predstavim moju ekipu iz koje ćemo uzeti Nema neke... ja šta da štelujem, brate. Tvoja ekipa je krš, moja ekipa je dobra i Dobro, dobro. moli Boga da ti se padnu moji igrači i Imam ja, to je brate, to. imam ja svoje adute, nemoj tako. Lewandowski, Sterling, Ziyech, Van der Beek, došao. Madison, Vilhena, Ko Thiago, je to? Onaj Alcantara. Ivica Bek, to onaj Ivica Bek. Van der Beek, bre, debile jedan. Tu je Što i igra, on je video što igra. Bruno Enrique, tu je Mo Salah, tu je Jermaine, tu je Čapa, Špicovaj, Ivica Jimenez, Bek. Čavi, Ne, pozdrav bolje za Bio nemoj da Hazarda. pričaš ti Jimenez i ti što ti igraju odbranu, Čavi, bolje tu je prečiti Čavi, si bolje. tu je i Fabinho. Tako je, Cevantano. Fabinho, bato. Cevantano. Fabinho je tu, tu je i Nikola Maksimović, ili Nemanja Maksimović, kako se zove. Tu je i Kalabrija došao, desni bek. Možda budi štoper. Ređo Kalabrija, iz Milana, Odakle si crna. dobio tog Maksimovića? Iz Kurca. Iz Astanu. Kr. To je moja ekipa. Imamo ko mogu nešto da kupim na pozajmicu da ovo da pojačam ekipu. Lej, nema niko. Ricardo Pereira. Šta nam fali, Pelje? Koji igrač? Van Bisaka. Meni ne fali ništa, tebi gledaš šta fali. Dobro, nema se, ništa mi ne fali, ni meni možda krećemo, ajde idi Ja sam na... opet, moram da kažem da sam opet danas imao sreće da izvučem kartu. Opasnu kartu. Ajde, dečko, Igrača. majko. Igrača koji mi je baš trebao. Garača, golman Garača. Kao što kaže Sale i Bajča, ova kav nam treba jedan, kao Zidan. Takvog E, sam ja može danas dobio. da Kao kreiraš, Zidana. da napraviš klan ako nije problem. Oću, Neđa Grane, Ajde, oću, brate, brate. ajde, ajde. Če prekineš live, usred live će kažeš kodeks, ja ne igram posle 11 igrice, vamo, onamo. I sereš Evo, tu kao... Šta je evo, ovo? klan je tu, jesi ušao? Evo, idu, ulazim. Evo da, Peđa 88. Klan, no Vidi, gle restriction. klan, imamo dve pobede, jedan draw i jedan lose. To dve pobede, oni Hrvati su pobedili, znaš? Da, oni momci.
Da. Naši dečki. Dečki bili, neki dečki bili. Dve za redom bili dečki. I čekaj, što sad ti ne ulaziš kod mene? Ja sam ušao. Nema te kod mene, brate. Kako Ti si te na nema? američki, bre, ušao. Ne, seri me, tu sam, ne digao, ne ulazim sad. Šta sereš tu, kao foka. Evo, Peđa i Neđagram tu su. Stisni, okej, okay, ajde, start match, da seri. Ajde. E, sada, trenutak istine, proti kog li dašlom odvanom našu momčad. Odma trojicu, le, sad će o, da skara, trujcki, znači neki 50 50. level. Deveti level, Neđagram, li... Sans, ide, 94, on je ovner igrice. 46 i Titi Titi Bonudi Didi 94. Ovaj kod nas. Calabria, Fabinho, Lewandowski, Lecomte, Jimenez, Thiago Alcantara tu moju ekipu. Brate, prvo moraš da promeniš dres. Ja sam u beli igram, boli me kurac. Oni igraju crni u moju glavu. Al od ide vide, znaš. Pa nema veze. Šta će bilo pe? U crni, da. Peđa, kakvu će taktiku da izmisli sada, dragi prijatelji futbala? Nema taktika, Ronald Koeman, trener Feyenoorda, je li tako? Tako je, Ronald Koeman. Možda i sadaš. Kli, Calabria, Calabria desni bek, konačno imamo desnog beka, brate. Ređo Calabria, gledaj ga, Calabrezo. Calabria. Li, Luka Modrić, Alcantara. Mi se sviđa, kakav je Alcantara. Da, ne može, Sivije. Ljut je što došao Luka Modrić. Pa izvini Tiago, brate, Luka bolji igrač. Pusti Ziješ onda. Igrač, najbolji igrač sveta, zvanično proglaš. Ziješ, brate, gledaj ga. Umesto koga da ga pusti? Umesto Wijnalduma. Ziješ bolje, brate, raspoložen od Wijnalduma. Mora da priznaš. Pa tu. Jeste, ali ima slabije ocene, viš. Wijnaldum ima da trči. Ziješ, čuvamo ga za drugo poluvreme da eksplodira. Da, eksplodira. Tu će i Bruno Hernandez i Marcus Rashford ulazi u drugo poluvreme. Da ubiju ovo. Tako je. Ili bolje Thiago Alcantara da je čuvao drugo poluvreme. A u zamenu na klupu imamo Jimeneza, dobar igrač. Ni sve možeš izvoditi. A ovi imaju Donnarumma, Koulibaly, De Ligt, Jordi Alba, Fabinho, Pjanić, Pogba, De Bruyne, Mbappe, Salah, Benzema, Lili cepaće nas, brate, ovih. Namunjeni, brate, mili. Šta namunjeni, sad će da imamo dva komada da ih oladimo. Ovi namunjeni, brate moj. Ja će da ih oladimo, kaže, pres kocka to šut. The longer you hold, the greater the elevation. Accuracy and power when shooting can also be influenced by factors such as the speed. Fucked up. When on the ball hold L2 and press. Eskol. Ej, na stadionu Jugoslovenske narodne armije. Nije, ovo igramo u gosti. Ren, Lens. Ovi su simply, FK simply the best. Protiv Kaljarija. Meni ti se sviđa ekipa, kaže, sviđa mi se što igrate s Kaljari. Ovi imaju centar i target. False fullback. Ovi neđo, svi napadaju, polako, pouči se, čekamo, neće da igra. Sad će uniti novo. Ovi wing backovi, gledaj, svi napadaju. Ha! Druga. Jao, dečače moj, ovaj neće da igra protiv nas. Uplašio se. Uplašili se. Dva minuta, ova Peskova. Dva minuta, da. Dva Peskova minuta. A, za to, brate, ovaj, gledaj ga, brija. Brioni. Pa gde izlaziš, bre? Evo mu Brioni. Evo mu Salak na Brioni. Kakva lopta starijeg Ranđelovića, futbolskog črnobnjaka. Iz Oza, ali kakav penal, dragi gledalci. Nedosuđen za nas. Ne da izlaziš, idi si unutra. Ne izlazim, im si unutra, koji ti kurac. Idi si unutra, šta odmah plačeš? Šta odmah plačeš? Šta plačeš odmah? Daj loptu. Daj loptu, ne izmotavaj se. Me nerviraš tako. Za malo naradimo rupu. Našao si ti rupu, ajde. Ederson Lima, prođi s ovog. Evo ga mali. Manji se sam Salaka. I Lewandowski! Stari Ranđelović! Pozdrav za Cumentovića!
Pozdrav braćo Tončev, kaže Venta. Kaljari A, Cepa, Kaljari Kaljari, Cepa, gledaj, Tončev. Lewandowski, Tonči, Huljić. I tamo gore, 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 tako je, zatvoriti ti, ne znaš. Gle, probite kao brzi voz, ajde tamo s Modrićem. Pa pritiskam super cancel. Nemoj super. Da pritiskaš ništa, molim. Išće da ga metu, samo ti pritiske super cancel. Mete ga! Bože, delikte tu. Ne, ne. Slobodno, na, slobodno. Na Levandovskog, majke mi ima rupa, života ajde, mi. Ajde, onda idemo, druga, izlazimo. Leva, tu gledaj, lopta. Levandovski je udario. Gledaj, u noge mi daj, bre. Pa neće, trčiš, brate, kako treba. Trčiš kontra. Ne volim da trčim. Ne. Kontra gaziš. Gaziš te ti loš. Gledaj, bre, kako ti ispadar, bre. Ti ništa ne znaš, bre. A, ne znam. Gledaj. Ti znaš. Ti znaš, ja ne znam. Pa šta? E, pa pritisnuo sam, gotovo, uzeli mi loptu. Nisam izdržao taj duel. Bravo, golmane. Ziješ. Nosim. Ma driblaj ga. Kreni, mali. Jao, babo, babska. Savijuša bila, ovo je loša savija. Oni muša. Taj bije, brate. Što kaže Miki skupinom, ovaj je B. Ovo ništa, polako, pozadi. Ovaj je dobro driblo, dečko, ti kažem. Ovi nas vijaju oko ovde, ha? Neka vijaju. Eto, izvijao. Je Bažiko... Bažikovski. Ništa je na kam sredinu. I samo so. Sredinu, drži s tog sredinu, ja ovo. Ajde da te vidim, majstor. Ovo je Mbapić, ovaj se ubacuje, ali tu smo mi. Ekipa je tu. Gledaj me, Neđa Grame, šta radiš? Bravo, golman! Golman? Golman šta radi? Nema veze, daj im tu da daju go. Daj nisam teo da daju majke. Go, bre, asistiraj, asistiraj. Nisam teo, života mi ovdje radi. Kad ja sam ovdje, majke. Neka ovaj ne zna šta ćemo da uradim. Tako je, mali. Evo ga, Luka. Ma neka ne zna gde ću da idem, evo ti lopta u sredinu. Kako igram ovu igru? No mo, no mo, no mo! Kako sam dao doktorski iz prve na drugo, brate mili. Brate mili, čuda velikoga. Konačno su pronašli... Pronašli su svoju igru, braća Ranđelović. Ostavi. Kreću da gaze, gazimo! Gazi govna Janko, prdi buka Stanko. Otrg muda Milovana. Ali ovaj dečko igra tamo, ovaj njihov. Ne, glupiraj se 2-0, najgori rezultat. Da, kad gubiš. Evo, brate. A, polako, bre, tu je doktor ove igre, bre. Glebe šta radiš, bre, si debil, bre. Tišina, bre. U sredinu mi gurni. Pazi desno, ja ću. Eka, tu. Zapamtilo. Kraj prvog polovremena, 2-0. Peđo, Neđo, nema pojma, izlačiš ga. Neđo, nema pojma, izlačiš ga. Puši ga, Bento, bre. Sad će da kaže ovo. Ma, bolji Peđo, brat. Gledaj, bolji, pa. Dečko, prvo ja, znaš da ceo život ne igram za tu statistiku. I to ne gledam. Puga u mikrofon. Ja, kad nagazim loptu i to nema statistika da Puha. Pokazam, nego svi ti start, ajde. Puhalak, Anton Puhalak.
Hvala kume što me bodriš, gledam te usta. Nije dečko priča i istinu. Oj, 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 gledaj biciklica. A ovo visoko, bekovi neka idu. Evo stream. A o jebem, ti debila da si jebe. Kakav osjećaj, kakav osjećaj, evo ti boca. Gledaj, gledaj kako ne znaš. Puši ga, pa, pa promenio se, nisam ja sam bio Lewandowski, što ješ govna. Ništa, spariraj se. Ja sam u sredinu, ti budi tamo i to je to. Sriju. Da li može ovo? Tako je, bre. Oplošio se ovo. Barezi, šutira loptu ovo. Idi tamo u Sidrisa. Modrić. A, kratka. Da kaj će daš? Idi izađi mu, ja sam tamo, boks. Evo dok. Ovdje čovjek, ništa, tu sam. Nabinjo. Nabi Keita. Desno, desno. Daj mi svinjo, daj mi opet, jeeej, iz mrtav ugo šutni, daj go. Nabi Keita. Kakav si debil, brate, sebičan. Sebičnjaković. Ko je sebičan? No, dobro sam izraz. Nabi Keita. Znao sam što da radiš. Voliš da gurneš sa štopera kroz sinu više nego da ješ leba. Iskupio sam sad. Evo ti na stranu. Miks, miks mi je. Paul svirao, Nabi Keita. Ništa, ja, stoj si ti unaš. Gle kakav peder. Zavisi ja šutiram se. Pa ne veš. Dajem go. Dajem go. Ti si. Čekaj da idem da ti pomogu sve. A što diraš sad? Nema, on da... najbolji, najbolji. Da ti budeš ovo. Što si ušao sad u laboratoriju? Nisam ja, nisam još, on nisam. Pa promeni igrač, je zameni nekog. A što? Pa kad si već ušao. Zato se meni. O? A, da zamenim igrača? Da, da, substitution. Aaaa, pa, znaš ko ulazi? Rashford. Pesak nam dao 100 dolara da igra Rashford. Jebote, Rashford na tebe. Nek se odmori Modrić, zaslužio. Pa pusti šutim nam gost Modrića. Gle, sad će mi uzme slobodnjak, brate. Gle. Pusti levog beka nek šutira, dobar. Mislim da je bolje. Ne, čekaj, sad idem da markiram golmana. Daj, daj. Krr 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 krr! Zezam bre malo bre! Jedi ovo bre! Evo te mog! Pa zna se ko je kralj slobodnih udaraca bre! Kako uživo tako i na video igrici! Kad si ti uživo dao gola? Dao sam 4-5 gola sam dao iz slobodnih udaraca. Toliko Mihajlović nije dao. A nije za Petrić. Kad ti su mogli prečito dovati. Da, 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 mani sebe. Doktor. Doktor slobodnjaka. Doktor kralj igre. Može da ga mrze samo.
Gledaj ga, Zoran ceplja. Šta radiš, bre? Ti si dečko bolestan. Ziješ. Daj loptu, izmotavaj se. Evo, gure, gure, gure. Neću da guram, daj igra lepo fudbal. Gure. Daj... A što me, što me, što mi daješ koske, brate, oko pičko smrljiva? Daj ti koske, kurje. Ma puši kurac, imam te usta. Vidim kakvu nogicu ima ovaj dom. Gledaj kako si ga metnuo, ove. Teeeee! Mo Salah! Napravio sam ten igrača utakmice. Pa kad sam najbolji. 4-0! Simply the best! Šta? Teško mi je bilo, ove. U odbranu sam igrao, brate, gledao sam neki tutorial, ali dobro sam igrao odbranu, mora da priznam. Evo viš, gledaj. Pa vidi. Pa šta vidiš? Nicolas Cage. Gledaj u loptu. A da, hoćeš da mi daš, pa ja ću opet da ti vratim. A hoću da se dribla malo, da. Na prvom dugme. Da, on onog golmana iz Radnički plakao dečko posle celo poluvreme. Jest. Rekao je, nemoj neđo to više da radiš, molim te. Idi nazad, nemoj da izlaziš tu. Znam. Nabi Keita. Ovo dobro, šut me obrata. Ovo je dobar igrač, brat. Žuti. De Bruyne je najbolji vezni igrač ovde, ne igrati. Dakle, Vandosku je loptu. Pogledaj drugu loptu. Pogledaj. Tak. Gledaj šta radiš, ne znam ic. To je sve problem, što sam 18 minuta. Gledaj, pa stoji si tamo na beka, bre. Stoji si na beka. Ivica bek. Jedan na go. Hoće. A mora da daje go? Ne mora. Šurje, hajde. Da li će biti Petar D? Zašto bi? Od klizove? Kako jaš? U peterac mu se napravila bara od suze. Čuš Mendes napisao, kaže, u peterac se napravila bara od suze. Pa jeste, sigurno. Da, da, 4-0. Lepo je krenulo večer, moramo da priznamo. Baš smo dirali profesionalno. Neđagram igrač utakmice, gledaj statistika šta kaže. A ne, Džagram, prati golovi, davao sam ti, mani se od metar si davao golovi, kakva statistika, ne verujem. 1-1, 3-1, Peđa, čak nije ni, dobro, drugi je, jeste, drugi, drugi igrač. Eder Lima. Šta da kažem, brate mili, sve sam bolji i bolji, gledam više ove, na YouTube-u, kako ljudi igraju. A nije nežno da si mnogo bolji nego dobili smo beka, brate. Jeste. K'o da bi igrao? Igrao nam onaj Žarkov igrač, desni bek, Brazilac. Da, da, Brazilac, bek. Ivica bek. Jimenez, da mu produžim ugovor, da se pravim lud. Ne, man, ne produžavajš. Čekaj, čekaj, moramo produžim ugovor, stani. Ma ne treba ti Jimenez, manis. Pa dobro mu. Ne treba ti. Čekaj, stani. Gledaj. Sekunda, stani. U24 jedna kartica. Ali na trojicu mora produžimo goru. Na van dajka Rashforda i koristimo ne kartice. Rashford. Mora izađe ne ruži. Sekunda, sekunda. Sekundo. Pa kundo, Sava. Za klupu. Moram da priznam, Peđa ima bolji tu i taj tim tu. Duže igra. Ja tri time imam je vamo. Kom sam rekao treba da produžim ugovor, Zvijetlom Tio? Van Dijk? Svi živi, pa piši ti trajno ti ocrtano. Sekunda i Šiljigovac, jest. Diklin drugar. Da, Mo Salah. Kartica radi. Stara Mo, stara Mo. Čekamo Peđu da produži ugovor svojim igračima, jebem ti mater tvojim igračima. I onda krećemo u nove pohode.
Nije zanimljivo, pobeđujemo, ne nerviraš se, ljudi hoće pričaju mi, kaže, tvoj brat se mnogo nervira, brate, kad igra ovo. Baš volimo da ga gledamo kad se nervira, kaže, on je car, rejđuje, dobar. To su hejteri, brate, zli ne, jezici. Kažu dobro rejđuješ. Zli jezici. Kralj rejđa, kaže Peđa, rejđ. Aco mentor, gleda tvoj sin Urke ovo u sprdačinu, neka pusti sad dete da gleda, a ne da gleda baku prasi i one gluposti. Dovedite Balotelija i Svrljig. Ne može uzeo 5 evra na aparat. Ajde ući. Zaspao, ma kura zaspao bre. Malo pre više sno... Soba je tu. Napravio snošaj na aparat brate, Balotelij malo pre. 80 nešto ljede ga razvalio, 70 nešto. Uj, jel ovo gleda brate. Bala, 5 evrića. Evo ima Instagram kod mene. Ajde da uđi, ušao sam me pičkoga, šta sebe nema što... Nema te, brate. Pa nema me učitava, nema me, to nije, brate. Lost internet, menja internet, brate. Menja i bulje. Žali se u poštu. Menja i bulje. O, pro direct, legendary grip for legendary touch. Tempo, Nike. Opet da će ti uvale neke kupačkice. Gledaj, izbaci ovog. Jack Zonic, izašao si sam, dobro. Hajde. Jack. Hit the road, Jack. Odmah su našli protivnika, odmah će da budu neki protivnici. Jackie Johnny. Odmah su dobili level 10, Ranđelović, stariji. Evo dobro, Acika gleda. Acika, brrrr. Li, Alkaida. I ovaj, 90 tvoje bilište. Li, ovaj će da brštio, brate. Li, će da zbio, brate. Ovo nije Alkaida, ovaj drugi je Boko Haram. Gledaj. Calabria, Fabinho, Sterling, Lewandowski, Lecomte, Jimenez. Dobre, Calabria igra i Fabinho i Sterling. Milano. Milanesi, tako je. Crne mambe. A mi ćemo u beli da igramo. Bele mambe. Bele mačke za spavurke, ej jebi glup. Igrate protiv Mirka i Slavka. Partizani. Ligi, gledaj ekipu što ima Ederson, Manolas, De Ligt. Fabio Ruiz, Van Dijk, Sterling, Messi, Mahrez, Mertens, Hazard, Daniel Aleksić. Gledaj igra Daniel Aleksić za Vipenju. Papa, znam igrao sam ja s njim. 84 ima centar. Levak, on 90 pro. Da brani Blekomonte, jel da brani Ederson. Ederson. Care, gledaj brate, ovi ponižavaju nas. Gledaj ovi što igraju. Ovi bre igraju kao 78 bre, gledaj, 3, 5 nazad, 5 nazad, 5 napred, gledaj. Formacija Raca Mentović. Gde je Bačvaj? Nema, steklo mu pozemicu. Kakav je Bačvaj? Bačvaj. Nemoj da se smešta. Pogledaj ko je u napad, Vuk pita. Pogledaj... Ko pita to, molim te, Vuče, budi ozbiljen, ozbilj se malo. Pogledaj ko je centar for ga, Bačvaj, centar for gleda, leva. Bačvaj, igrači bre. Bajča. Bačivaj. Nema... Tiago Alcantara nema mesta u ekipu, manite se ljudi, molim vas. Stvarno. Ali pa mogu kako da... kad imamo najboljeg igrača sveta, kako da pustim Alcantara? Luka Modrić. Zvanično proglašen. Lidi kakvu ekipu imamo. Pa i FIFA rules. Men, tako je, gde si Legija? Legija u Pariz, dečko, ovo je Vuk. Lotaro Martinez, ko je taj bre Lotaro Martinez, doktor, iz Inter. Kakva bre Inter ekipa se pala iz Slavija, nisu prešli centar, mani se, molim. Pa Vukov spomenik. Slavija, pa Vukov spomenik. Ouše, gospodin Meda. I ona cela italijanska liga. Stiglo je. 66. liga na svetu. Ling Long liga, Italija. I moj trener kaže, inspiracija mu italijanski klubovi. Koji kaže klubovi? Nemoj ga čuje Bare Bojić, prošli put se naljutio što to rekao. Mani me, molim te, glava me boli, brate, zadnjih 6 mjeseci, kaže. Ajde, ajde, mom, ja sam, li, na San Siro, Milano, Kaljari. Ispiriše me Ascoli, gaj. Ascoli, Milan, Kaljari, Neđagram i Peđagram za Kaljari igraju, dva nije, veoma dobro. Nije, sad smo na San Siro, ne, da, da, jeste, gledaj, jeste. Gledaj, ovi stubovi, brate. Gledaj, stubovi, sad će li im namo stubovi. Lele, neko laga, to Vibra igraju iz... Iz Bučum. Bučumske šume. Li, De La Rabi. Nema tu prolaz, De Ligt. Li, ovaj pa, drible. A da, bre, jeste. Beži. Beži da odmah da ih pohranimo. Gurni me trugo.
Jaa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 a
Jao, momci, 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 došli ste u nebrano. Neka, neka, nek se ubaci, nek se ubaci. Tako, tako. Momci, momci, posljednji krug u momci. Ja stižem, stižem. Bravo, Boki, u traje. U sredinu. Luka Modrić. Dobro be, Nenade, me, šta radiš, daj igre lepo fudbal. Tiše, tiše malo, ajde. Ako si video da su loši, ajde sada se zebavamo. Ne zebavamo sebe, ko se zebava? Ko kaže da su loši? Kako igramo seljački fudbal, brate, na krug? Branimo se, brate, kad se branimo, branimo se. Uđi unutra. Kako ovo ko loše kifi? Iz prve izgleda nije loš. Ne, to prolaz. Unutra, unutra, tako je Buki. Nosi, nosi, opa, ajde! A pa nema to. O, vi igrali ISS 7 zadnji fudbal. Kao ja i ti. Vrati do kraja strane. Malo smo se zavezali u čvor. Pa trebalo si odmah da igraš. Zdražno. Ovo je kao Vuk igra. Tako on tu uzima loptu. Ja izlazim, ja izlazim. Pusti. Oni muša. Gledaj ga, ovaj oštro igra. A, ove lopte debilske. Evo ga u nogi, nogi samo. U nogi je. Jao, jebe mu mater. Ljudi, ali me zalomi, brat. A? Toliko mu veš. Ajde, ispred. Brate, što njemu daješ, jebote? Pa, otvorio se, što mu dajem? A, da. Moravski City. Ne mogu odgovaram na komentare napete utakmicu. Da pušiš kurac na komentare. Gledaj igre utakmicu, poslije čite komentare. Tako je, vole ljudi kad rejđuješ. Ovaj kao dete me odnosi. Ne, ne, ne izlazi, ne izlazi. Ovaj drži jer jedan i dribla nas. Na Salaha peki. Ne, na Sterlinga. Odo. Jao, i vrati loptu, bre, si video? Uzeo sam mu i on se, da se vrati. Donesi. Dobaci goma, daj. Donesi divlje miris. Evo ga, be, čovjek u nogi. Ti si ne debil, benečko. Razbiše nas ovi debili, brat. Tamo gore, kod voka. Evo ti bistiš. Ja sam ga jem od metar sam ga bistio. Čitao, čitao.
Winner Chitluk 1-0. Raheem Sterling, dete Liverpoola. Li, ovo najgore vreme je daš pobra. To mi sad idu smo čovjeci u svađe. Znaš, da. Što si igrao taj pas? Što je ovo, što je ono? Tako, tako, kaže, će izgubiti vas, uviti vas cepaju. Pa će da cepaju, imaš 150, imaš overall, pogledaj koliko si odigrao vaš. Ništa, staro se. 9 imaš da šuti. Jest. Staro se ovo što igrao. Od ovog, nulu. Nularica. Sad ću dam dva. Gde je u Vukov igrač onaj, bačivaj. Nisam da čuo za toga. Gde igra taj igrač? U Chelsea gde možda igra taj igrač. Bačivaj. Rolka gas, evo ga i Čupi je tu. Čupa kabras. Čuplja, poslao sam mu danas ekipu moju da vidi, brate, kaže, dobra ekipa, sviđa mi se. Ne sviđa mi se kada je samo levi bek onaj sporač. Inače, sve je ok. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ozbiljnost. Gure me, gure me, gure me. A, nisam teo njemu, trebao sam zadržati ovom drugom. A Lewandowski bio sam dole. Pa njemu sam teo. A Sterling? Igram ove tika tako. Gledaj me ti, ne znaš loptu da primiš, me bolje. Baš, razbio si mi se loptu. Nemoj toliko rano, moraš da znaš kada da stiskaš ovaj R2. Nisam pipnuo ništa, znaš? Pa lopta. Za to ti si odbija tako loptu. Lopta prošla pored mene samo. Nisam, nisam, idi pozad. Ja ću to da znaš. Idi ti u sredinu, u sredinu. Sakalica će nam mune, pat. Šta nam prodane nam, brate, form. Kako se gradi? Gledaj me šta radiš. Ajde, ne smaraj bre više, evo te, od osam si. A gdje igraj malo futbol, dobacuj se. Pa igram futbol, dobacuj se, takvu formaciju. Viš takvu formaciju, ima neku široku, brate. Gledaj šta radiš. Pa šta radim, imam dva igrača na leđe, šta radim, izađi. Dobro. Sad je gore. Tako je, buki, gledaj ga, brzina. Šta je? Na pedal. A jebis. Što uklizao ovako? Dođi Nix da ti dam. Hajde mi prodamo je to for. Dođi Nix. Belgije, hajde. Evo. Odigraj mi opet. Belgije. Ajde. Slobodno udar, tako. Čovjek? Ajde, izmali mozak, izmali mozak. Uj, čovjek. Evo opet. Luka, Luka, x, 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 dok je ne promeni. A, brže, bre. Pa neće, brate, nije telo. Izađi, ti mu izađi. Tako. Ako je buti, isprati ga. Fernandinho. Čuj ga ko je šutira be ovaj debil. Mbappe. Če Mbappe. Tako, jer 1-0 i dalje. 1-0 i dalje, brate, napeto. Prten utakmicu. Al Saidi, Al Kaidi. Evo naša peki. Bravo. Brate, ovaj Van Dijk je zver. Dobro, ajde uklizaj mi. Daša!
A, pizdo. Ovo šta mi urade, bet? Hvala mi dva igrača predo. Se prozbio Dani Aleksić. Si vidio? Gle, gle, gle. Ajde, neko substitution. Valentino Lazar. Da, laboratorija, laboratorija. Za 10. vek, opasan igrač. Pa ne može ja da uzmem Vuče, kog mi daju, to igram. Nema ja da biram tu. Objasni Vuku šta znači ono crveno što imaš pored ime. To znači da si najgori, da ništa ne znaš. Jeste. O, umorio se. Luka Modrić, ulazi Ziješ. I ulazi moj igrač, Thiago Alcantara. Alcantara, uleti ti. Koja kara. Ulazi Nedžo, jo? Ovaj, Peskov igrač. Rashford. Bačuvaj. 99 ima na spisu. Kakav Bačuvaj? Rashford. Markus. Vidim ja gura ga onaj Van Dijk, gura Salaha. Ide sad dubinska lopta, ali idi tamo, pomeri se malo na naše, sad odavde kad gledaš levo. Dobro, treneru, kako vi kažete, brat? Pa, mora taktika da postoji. Ha, Vuka... Zameni ga. Zameni ga. Kog? Zamenio se. Nema ves. Nema ves. Evo, zamenio se. Ma zašto, brate, nešto me zabavim igrači? Ne. Može ti konekcija loša. Nije konekcija loša. Evo kakve lopte daje. Pali me odatle. Kako špicka? Teo sam za vojnje. Nemo, tu zid. Okreni se, okreni se. A sami ovde ti čovek, brate, mu daš u noge. Kome sam bre, be? Kome da dam bre? Kakav čovek bre? Pa Lewandowski ti sam bio. Nije bio sam, u dva igrača jest, je jest. Bio. Pa nije bio, dva igrača, ajde sad mi ti pričam. Ne je bio. Idi sa Fabinja pozadnji. Ne izlazi tu be, idi ispred. Zadnji već ispred liniju stoji. Tako, i ovaj na sratu. Donesi, divlje miris. S kostobranji primio ovaj, gledaj. Degažiraj, idi izađi da. Pa ne može, ušli momci u laboratoriju. Evo ti na Levanovsku vidu lopt, Bažikovski. Trči u kornu, stoji u kornu, stoji u kornu, čuvaj tamo. Sam stoji, ne dobacuj. Tako. Aha, rolka gas. 15 sekundi kraj, baci. Ne, ne, baci, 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 baci. Pa neće. Iz prve. Rashford. Da li ga Rashfordi? Jao. Pobeda, pobeda, velika pobeda. Velikih igrača. Na stadionu. Ovaj nam dao. Daj si auto go. Za malo. I druga pobjeda večeras, Vuk Bejan kaže, bolji si neđu igre NBA sa Pepe Savića. Gde je pesak sad? Gde su hejteri me sad? Gde je pesak da kaže, he he, konsolidujte redove malo, ajde. Kaže, menta Vuk otvara Belmužijadu 2020. godine. Evo, može samo da batiš oko na statistiku, koju inače ne pratim. Passing što nije moja jača strana je, brate. Kakav passing mene, moj passing, pogledaj ovaj pentagram. Pogledaj passing kakav imam, brate. 262, pentagram. Pentagram, gledaj, molim. Pobjeda, šampioni, Niš. Idemo Niš. Prodade mi foru što ne prolazi u Trupale. U Trupalsku šumu, kume, zezam malo. Gledaj. Nabijem bre. Nabijem bre, 21. level, gledaj ga. Lipo, gledaj finisher, imam brate, 3 zvezdice na finisher. Dobar si igrač.
Pa ti vidi, finisher 3 zvezdice imam. Li, scout 4 zvezdice, balans. Li, ovo je dobro. Disbalans. 3000 poena. Vina, Dalu. Oh, Mavis, 6000 poena. Madison, Ziješ, Tiago, Kantar, Lewandowski, nemaju ugovori. 10.000. 13.000 i 50 dinara preko. Ja, dobro je. Idemo dalje, ajde. Evo veze, ide dalje, start meč. Sve match. Što sam farmovao na nas, sve sam potrošio pare. I za, kaže, mente iz auta tražili zaleđe. Pa nije kume zaleđe, offside se kaže. Offside u zaleđu. Ljubav u zaleđu, ovaj, Marko Marušić. Evo i Donnarumma, Dani Mundi. Aha, evo i Gigi 20. Evo ga, Gigi Buffon. To je Igor Konjina iz Portugalije. Calabria, Fabinho, Lewandowski, Lecomte, Jimenez, Thiago Alcantara u timu kod Peđe, Bruno, Rike, Madison i Ziješ. Ja igram, ali i Barcelona, brate. Au, i dobri, brate. Ovo i Peđe, dobri igrač. Rakuten. Za Barcelonu nastupaju Ederson, De Ligt, Van Dijk, Zinchenko, Calabria, ali isto ne, bre, to naša ekipa, stari. Za Barcelona stupu Tek Stegen, Sergio Ramos, Varan, Taljafico. Pa Barcelona, Thiago tužan celo večer, bret. Taljafico. Raspoložen celo večer. Taljafico, Romagnoli, Fabinho, Dimers, Kante, Azar, Messi, Mbappe. Azar, Messi, Mbappe, ja ne znam šta da tražimo mi ovde, bret. Ubiće nas na mesto. A nek nas ubije. I evo, prvi poraz se smeši, braći Rendjerović, večeras igru protiv novo jače ekipe. Hazard, Messi, Mbappe, Kante, Salah. Lini, gledaj, brate, onih šta je. Messi igra zadnjeg veznog. I Kante, neka i... Neka igra. Ako igra Kante, mi igramo na dugački samo opte, na visoki. Mi igramo sa Rashforda. Ajde, još pite. Sterling, Rashford, Donovski. A što nema Salah? Nema driblanje. Nema Salah, mesto. Što me nema mesto? A za njih igra pa Salah. Nema, nije Salah, dobro ja. Salah, Mbappe, Hazard. Nije dobro ja. Razbit ćemo sad ovog Ramosa, razbit ćemo ga i ovog Taljafika. Ko je te Taljafika? Mišica ne može da prene smok i ostrugluju pivo. O, Mišice, pozdrav za tebe. Pozdrav za... Dobrodošla u live. Kaže Pelja, dobrodošla Mišicu u live. Dajem Sega. Gleda Senke oblakanom. Koju epizodu gledaš? Prvu, spavala se sinoć. A ti koliko si gledao, peki moj? Peki moj dobri, da sam počeo da gledam, bilo bi dobro, ali nisam. Da sam pauk, mali pauk. A Tijana Ristić, koliko gleda serije? Ne, gledamo zajedno tako. A, tako je, znači. Gleda neki zatvori španski. Španski neki zatvori. TV novelice. Da vidi da šta nas čeka ako krademo tamo. Vežba jezik. Ej, ženski zatvor, brate, da vidiš da, kakvi da, 360 soba, niški zatvor. Svaka soba po jednoga roba. Ej, neću, znaš da igramo, bre? Ja stavljam jugoslovenske dane armije. Da, ovo namjer, ovo kad igramo ovaj stadion znači da gubimo, ovo je namešteno. Ajde, probamo ono. Ljubo Rašforić. A ovo brz stadion, brate, ovaj nar, znaš? Brza trava. Zalivali ga. Da, da. Zalivali ga sa trevo. Polevala. Gde iskopaš u cepanku? Jasna polevala. Kome će stoji? Ajde, ajde, trči se. Tako je, be. Driblaj ga. I vuče ga, be, i vuče ga, be. Romagnoli. Dobro na kuće, Romagnoli. Lagota, Peđo, ide centar, šut, majke mi. Na čoveku. Gledi ti mi ovog čoveka u zid, be, slepšo. Evo ti povrat. Bravo. Dibil, evo, uz liniju. Lagotto Romagnolo. Gledaj! Gledaj ga mi pade, meni mi... A ne, tu je Luka Modrić. Marko Marušić. I Rashford! 1-0! Nastavljaju Jugoslovenske narodne armije! Čekaj, sam uračuna kao šut, pošto nisam šutnuo. Ne znam. Možda se kao kakva tribu, lopta, ne. Kako je Ranđelović stariji ušao iza leđa, u zaleđu, igraču. Što se plašaš? Gledaj ga. Dođi me Marušiću.
Mbappe. Evo noge. Čebape. Ma nosi. Ma nosi ti. Ja sam ovaj da što se ubacivao. Da mu dam. Bravo Peđu. Bravo Peđane. Ja, ovo se ne sudi kad su u liniji ovaj ispred. Ne, bi ga dupe. Urade na sudac. Pogotovo kući kad igram. Urade na sudac. Gledaj gde stojiš bre, gledaj gde stojiš bre, retardu jedan bre. Gledaj gde si bio bre. Pa je promenio mi igrače, znaš. Bio sam strašno da sam bio, majke. Pole pa, pas completed mogući mu 36%, ovo je istina. Ajde sad kad nam daju go. Ajde kad nam daju go, boli me kurac. Mi će damo još 3. Ja izlazim, ti unutra, da. Pa se vratimo, desno pas, ja se vraćam. Dve, eto ti sad. Će da damo još 3, 35% completed. Eto, nek se igra, gledaj ga, nek se igra. Kad si svinja. Stojiš tamo, u 65-ra si bilo. Ma boli me kurac. Pa skoncentriš se da tvoga igrača, gledaj koji, šta vidiš koji ti, brate. Ti si crven. A jebi, zim. Dobro, Nedžo, ne mora, brate, baš. Automatski da igraš. Pa čivaj! Na džave, brate. Uaj, nema, nemoj mu daći više docke s ovog, molim te. Tako je! Tako je, da li će sada kralj slobodnih udaraca dobiti loptu ili će to ipak dobiti Peđa? Ne, ne, ipak je kod kralja lopta. Čekaj. Šta čekam? Zinčenko, Luka Modrić. Šutiraj ga u njegov šutiraj. Evo stojimo ovdje da ne vidi, Ima još 4 sekunde. Jao, prebao sam se. Pa kruk sam pritisnuo. Kruk sam pritisnuo, debile. Pa što si pritisnuo? Pa na to što bi pisalo 4 sekunde, zbunio sam se, eto za to. Kralj slobodnih udaraca, kralj slavama, gledaj ga, debil. Kakav si ti retard, bre. Pa puši mi kurac, ajde, zemi me. Retard sam. Ajde, plači sad. Pa plači. Šutira na krug slobodnih udaraca, jao. Pa nije ti to FIFA be kontra dugmići. Gledaj bre, pa šta radiš? Ajde ću ti me, hvala lopte daješ ove. Brze. Nećem bre, lovim ti. Zglobali bre, svinja. Gledaj me, ti bre, za koga igraš, da me izdješ? Ajde, učuti se, majke viš. Ajde, zebi me viš, učuti se, majke, sad počinješ da me već nerviraš. Gledaj bre, gledaj kako igram. Uuu, dobar ovaj bekač. E? E, će prođeš izra? Prošu sam. Gledaj ga, debil. Otkači me ovaj. Idi gore, ja ću ti. Kurac, saplete se ovaj moj. Bravo. Evo, van daj, reguliš. Stvarno sam kralj, pa kralj sam be, brate. Šta da radim, vidiš da... Šta je, korna? Da. To lepo centrira ovaj. Da, ide na levu ide lopta. Sad nema na kraj.
1-1. Gledaj, brat, possession. Pentagon, gledaj ga. Pa šta hoćeš, brate, drugi sam igrač u igricu. Dobar si, samo da stavim. Pogledaj, brate, dribble successful, 25 imam 29 dribble. E, mora si ne start, molim te. Second ne mogu stići, boli me kurac, neću stići start. Debel sam, ne mogu se vratim. Jeste, Urke, jeste, ne mogu se vratim. Prdej mu live-u. Ko, miš? Ja sam prdnuo. Hrkala mala miša. Uskon malci. O, x6. Rikso, Rashford. Evo, pročitam evo. To sam Messi ili da sam pročitao mamicu u pičku. Trči ga, pretrči ga! Kurac, još da kliza. Vidim da će da me preskoči. Pusti, pusti od oko, pretrči ga, bolim te. Ne mogu. Da ga, Luka, Luka. Gle, ubio ovo, gle, deda došćeta, malo. Zinčenko. Ček, ček, ček. Evo. Bravo. Pali bez toga. Ti vodiš igrača me, u gol out izašao. Jao, hoću se ubijem bre. Pa gledam kako ćeš šutneš s ovog navijam. Nemoj da gledaš. Nemoj da gledaš. Pazi iza, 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 pazi. Ti bre stojiš bre, čovječ. Gledam, aj, degažiri. Zagraj se. Desno pazi. Tako. Ovo nisam vidio da imaš igrača. Nosi, nosi to. Ja mislim, će mi, brate. Će bape. I sad sam pozivio. Gle, njihova lopta. Mente kaže igram na atletsku stazu. Atletičar. Gle. Šta fali me, gledaj koji spava. Trči, trči tamo, ajde. A nemo, primi mi je sa Lendovskog. Ogradi se s pretis. Dobro, evo da me učiš ti atletska stavna smo da igram. Bravo. Atletico Madrido. O, dobra ideja. Dobra ideja. Evo luku noge. Trči me, strašno. Gaj, mušica. Ne da se kočiš, Nenade. Beži. Thank you.
Pusti. Ne sad. A bre, pomreli nam igrači. A. I ovo nije faul. Svirao. Menjaj nešto, molim te. Moram pobedimo, brate. Moram im prodamo foru, imamo 6 minuta, brate. Ako ne možda pobedimo ništa, brate, šta? Kokica, kokica! Ko li si pusti igrač? Pa ću ništa. Hajde, kruk. Može desno. Na džu. Ajde, vedi ovo. Ne, nazad u peki. Nisam stiskao vas. I napred, i napred. Gure! Ej, da ga jebe imaš. Idi, izađi na njeg, izađi. Izlazim, izlazim. I faul, brate, nije teo sfira, gledaj. Bravo. Jedan, jedan. Dobro, nismo izgubili. Pa nismo izgubili, trebali smo pobedimo ovu ekipu. A trebali smo kad neće. Kako ovo neće, kao debilo igraš. Neće. Gledaj, 63% lopta. Krucijalna situacija, brate, mora rešiti. Gledaj koliko sam odigrao, preko 1000 imamo. Šta si odigrao? Svaku dnu loptu sam dao u noge. E, jebi ga dupe. Šta kažeš? Ništa nisam rekao. Šta ti kažeš, da vidi, gledaj nešto. Ništa nisam rekao. Op, level 11. Match reward, scout, teki bez veze. Ajde, start match. Dobro, evo. Četiri, dva, jedan. Treći match večeras. Koliko zaradim, toliko na ugovor idam, jer. Aj, jebi ga. Našom odmah na vašu neprijatelja, brate. Koji li su sad? Neki Nemci, neprijatelji. O, evo je Ovner. O, Genja, o, neki naš. Genja. Što ti dupe Denja? Što ti dupe Denja? Genja. Ajde da vidimo game plan. O, Roma, Vučica. Ali, jer imamo levo beka neko? Nemo. Zinčenka imamo, bako nemo. Pa gledaj kakav je, pa, crven. A oni igraju Courtois, Bonucci, De Ligt, Robertson, Cancelo, Fabinho, Dimers, Wijnaldum, Richard, Rilson, Messi, Lewandowski. Lele je dobro ekipu ime Roma, brate. Ovoš da pravamo bez Fabinja? To, brate, ako nema kod igra, pusti. Ne Jago. Može da igra. Pa dobro, ako ne, može. Ne, ofazivno da igra. Ne, pusti si Fabinja, brate. A? Pusti si Fabinja tu. Fabinjko, neka igra. Oni isti igrači kao mi. Pa imaju Mesija. I nekog Richardsa, šta je? Richarlison iz Everton, dobar igrač. Dobar ti. Preko se desi nešto i oca. Bez kartice. Takve oca nije.
Imamo. Če ga duvam. Richard Milson. Čičarilson. Kako Mesija nisam izvukao? Skupio sam pare tamo da izvuče karticu. Oni ga povukli. Kakva kartica, 97. Ba da dobro, zadovoljan sam ja i su ovoj ekipicu što je, sa Salaha i sve. I više. Prdenju u lajvu. Stadion Olimpico. E, jesi vidio da nismo pobedili na jedan vrat? Nisu. Da li stvarno u Olimpico? Nije vrat. E, jeste. Sveti Nikola u Bariju. Gledaj bre petašica bre, gledaj. Evo ti niks. Razbi ga na edžagrame. Če stigneš? Ti si tu bro. Pa ja sam, gledaj. Ti me napadaš brate. X. Ne, X. Ova si igra. Evo, dečko, šta je za ovo? Ne moj da ih juriš. Neću. Stani si pozadnji. Kao što smo igrali prve dve. Tvoj. Tvoj, promeni se, tvoj na tvoju stranu ide. Samo uzimaš beka da vodiš, brate. Nisam uzeo beka, uzeo sam ovog Fabinja sam vodio. Zadnjeg vezno. Jebote, Fabinja. I vidim da će da se okrene na Vajndaloma i neću da se dupliram tamo. Ko nam dade gole? A, Lewandowski nam dade gole, ajde. Stiskaj Starka daj ovo. Pa stiskam džave kad već posao sve. Nemoj da ih uviš tamo, vidi da nisu loši igrači. Prve dve partije si se dobacivao, brate, posle mrka kapa. Bota mrka. Uvijek znaju ove finte, gledaj šta rade. Neka znaju finte, samo ti igre, prosto. Ovaj je obsad. Kako sam lepo gledao s Modrića, brat. Plasirka bila. Ne, nisam teo njemu uopšte. A jebi se u dupe. Izvukli smo se sad, brate. Guraj! Gderi se! A jedan namo go, brate. Evo dupli pas. Pa ne, brate, okrećeš stranu, ja sam već u... Nema odbrana tamo. Gledaj mapu. Ček. Evo ću se povučen još. Može ovom levovac. Lewandowski. Da, ti bacaš ovo. To je Lewandowski.
kontra znaš, 50 kontra sam. Pa evo šta radiš. Bi si retardiran me, šta radiš? E, igraj malo futbol. Znate, kako uvek stignu mamicu ime u pičku? Ja sam da... Dađu. Modrić. Dobro be, Nenade, šta radiš? Daj jednu meni loptu, brate. Koji ti kura, sad si ušao, brate. Igraš kao retardiran. Ne znam. Pa brate, ja znam, igraj brate malo. Si se napeo brate, napeo si se. Kuvaš se brate, kuvaš se. Pomeri se malo iz fotelju, učio si se. Pa gde, da idem po sobu, a? Pa ne znaš šta da radi brate, smiri se malo, igramo brate, ovdje, polako brate. Nijednu loptu nisi dobro dao. Kao dete ne pričaš. Da jebi ga neće. Kako moglo prve dve utakmice protiv isti igrača smo igrali? Isti debil igrate, kako moglo? Pa brate neće nekad, tako moglo, kako moglo? Pa neće, nisi skoncentrisan, ako neće da budeš koncentrisan, neću da igram, idem se da spam. Treba debili da me pobeđuju, učit ću. Stisni start, možda ti nisi. Nisam, ja sam stisnuo ni laboratorije. Šta da radim? Imamo prostor po kojem ćemo da ne pravimo šansu. Ja, je debil. Prezno i se, brate, da vas. Gledaj, ovi čekam, bre. 25 sekundi, gledaj. Čekači. Mora si izašli, be. Pa ide to ko može pobeda. Ne, be to, idu da piju vodu, da jedu. I ako igraš, ne razumem, brate, te ljude, igraš PlayStation, ne sve ti igraj, brate, šta? Posle će da piješ vodu. Može već. Ajde opet zvučenko. Daj, daj, daj. Idi, idi, idi. Moriš prvi. Brate, jel moguće ovako da me upucaš na metar? Evo, te mogu reći. Bravo, dođeš. I ovo pitanje da bi ušlo u gol. Gledaj, elaboranti. Elaboranti. To je to, hajde svi da igramo, to je to, hajde da se volimo.
Ти си пошо па си сталото. Променил съм играч. Слабо не изобрати, ако имаш. Ja vidim šta će se desiti. Ali vidim šta će se desiti. On je istina, šta radim? Evo, e, ej. Idi, idi, idi. Dobro, ja sam. Нова бока, за да ти празния играч. Ай, ще протърча. Търчи. Brate, oni akaju me, izgubi lopti odmah, nekako udaraju, evo te mogu. Dobro, ne, ne, ne. Na Levandovsku. Aj, nemoj samo najče da reši. Neću. Ти много, брат, зажуриш се, брат. Убързаш се, брат. Нисам тя не мога, държал се вече. Айде, гори, че. Гори. Я не прочитал, яо. Pa zadnji mjesto. U šestesterac je, majke. Debili smo izgledali. Pa jebi ga. Pogledaj kakvi smo igrači debili, 7. level. Sigramo još? Još jednu. Pa idemo.
To je neki dobar igrač, šajde ga. Ej, startaj. Možda za nešto. Da nam pomogne, pošto mi ne znamo ništa. Rus. Toksa, Eski, Rus, 1, 2, 3. Glupo što ne možda se čuje, brate, da pričam. Pa ne znam. Možda može. Šta si se ufitiljio, brate, šta? Nisam se ufitiljio, šta si? Ne držiš live, ili šta? Učitao si se ko pička, neka. Pa ne šta si? Ne možda dva pasa. Učitao si se sad ko pička. Šta si učitao, brate? Pa čutiš, brate, kakav pa, bi to live. Pa ne znam, pala mi koncentracija, dakle znam, da okaš po mene. Pa oka, brate, zato što grešiš nosto. Pa grešim, šta da rejim. Pa da se skoncentrišeš, brate, da ne gledaš mišica, po drugi put se izmišiš. Šta? Pa po dva puta gledaš seriju. I sad dok se igramo i... Ne gledam me seriju, be, ne mogu da gledam seriju iza, iza sam. Da, sad ovaj namešta, a? Ne, ja namešta. Ti nameštaš, imamo drugi reč, David Silva, evo. Ziješ, Tiago Zinčenko, Jimenez, Taljafico. O, bolji Fabinho daš. Eriks. Ne, ne, da možem. Le, Eriks je numreo. Salah, Rashford, Silva, Ziješ, Eriks. To je to. Ko je ovaj Sergio Ramos, Koulibaly, Junior, Fabinho, Koke, David Silva, Mane, Lewandowski, Messi. Bao Messi njih 98 ima njegov. I Lewandowski njegov ima od ovog 96. Ovaj nam pokvario ekipu samo, brate. Sa ovih Davida Silva i debili Eriksena, što je mrtav. I sa Marquinhos. Da li pustimo ovog tvog imena sa usta Marquinhos? Au, ne, najbrže. Marquinhos. Ovaj igračić kao ti, ja ništa ne znaš. Misliš? A ne. Ali ovi, brate, slabio nas igrači. Poljaci neki. Ne možemo pobediti utakmicu. Kako ne možemo pobediti? Pa će vidiš. Gde si? Što su dvojica misliš? Da vidiš gde se igra. Kok je dobar, na, dobro igra. Kako mi nije poveo me najboljeg igrača sveta, Luku Modrić. A vidiš. Gledaj, čekaju vreme da istekne. Jebem li im sve da im jebem. Plemića. I plemića i sestrića. Na FIFA imaš samo 2-3 sekunde, znaš? Pauzicu. Ne znam, još nisam odpakao. Sutra ću odpakao. Če viš. Aj pa če viš. Koulibaly. Evo, stadion Slovenske narodne armije. Kaljari, Valencija. Slepi miši. Casa de Papel. Gledaj, pauza, odmah. Kakvi dripci, brate, stvarno su u pauzu. Dripačko. Da. Zbog ovu pauzu ću prestajem da igram pes. Kakve gluposti. Čekajš? Na treću. Da. Uo, miši. Na treću? Uo. Jao, plemi im jebem u pičku da im jebem. Pa to ovaj, to ne može da traži pauzu svako, samo može ovaj što je vlasnik. Ovner. Aj probaj sad ti, možda si pisati. Ma šta ću bre, da probam, nije do mene. No, zajebi me da mi pričaš gluposti. Jedan dušo, dvojica ovaj. Račko tamo. Jedan debil. Da, ne moguće ovdje bili, brate, stvarno su debili. Gledaj me, onu formaciju ušao, bre, gledaj, menji mesta, gledaj. Širi.
Širi govna. Ej. Trčim, šibni je napred. Ja, loše se mi bucu. Kaži kakva da akcija. Odlično. Faul, nema, nema. Ne, ne, šta je ovaj Markiu? Ovaj offset. Gledaj neka offset. Svira mili... To je kompjuter bilo sam, znaš? Ko kompjuter? Pa kompjuter, ja sam bio desno. Koji si ti crveni? Ovaj što izvodi kornu. Ja sam Iksis. Ovo. A muva mi na uvo mi stala mamicu i u pičku jebem. Ovaj crveni, si? Ja. Jabat. Aj, molim te, daj mi jedan pas. Gledaj, će faul da svirne, brate. Kako sam je lepo izdriblao. Gde ćeš be? Nisam be ja be, šta okaš po mene odmah. Lepo mi dade. Kako da uplatiš? Ja ga tako nisam. Nemam komentar. Evo ga, jedno. Da jebi ga. Nemam komentar. Što? A, to što si debil, bre. Pa što sam ja debil? Pa zato što tamo daješ loptu, pa driblaš, gubiš loptu, svaku loptu si izgubio. Ako ne možeš da izdriblaš, ne znaš da izdriblaš, dobacuj. Dobro, mislim. Ja ne znam da driblam, ja dobacujem. Ne znam da driblam, ja dobacujem. Ko je ovo valo? Tek što je.
Спасибо. Цепай го. Gledaj, mi mora promene nešto, brate. Pa šta vam ne odgovara se, promeni izvođač. Broj, stil, izvođi. Nema, možda radiš šta ćeš, zonu se. Nije penal. Faul svirao. Seren te vrš. Dobro be, daj mi loptu na x, be. Mani se od ove lopte, molim te. Jel vidiš da stojim? Vidiš da stojim? Umi botkaš. Naučio si da botkaš i samo, ajde, botkaš. Ne vidim. Ajde, laboratorija. Ajde, mi da povežemo pet pasa će pobedimo. Pa ne možda povežemo, ti brzo brate mnogo gubiš loptu. Nijednom nisi dao brate, da. Polako bre šta ti je. Puh, sve ne tačno. Stvarno igraš sve ne tačno. Sad ću vaditi sat vremena na meštati, još 30 sekundi. Kakav debilski futbol. Mnogo me nervira, brate, ova pausa. Ovaj dečko nije loš što igra s nama. I on brzi kao ja. Ne da upravi. Gledaj ovaj što ima pentagram, neđo, molim te. Video sam, video sam. E, 5 sekundi, evo ti kurac. Znači na poluvreme imaš minut i imaš još 2 minuta da iskoristiš pauzu. 30 sekundi bi je poluvreme. A? 30 sekundi. Gledaj bi. Vajs. Šta radi ovaj be? Izmenja igrači, brate, da primimo gol. Dva put pošlo da menja igrači i stao. Da, ovo nismo primili. E, viš, o, 70 sekundi. Može niks mi ne. Slobodno vaj ovog. Daj. Prens. Nosi, nosi. Što bi rekao, kako stavaj buši naftu. Skrus. Evo ih.
Ali ne znam što ide u game plan. Ne, od sada kad šutiram sam jako ću imati game plan. Napravimo blok. Moguće, brate. Šta bre urade, ovaj? Ukoči si igrač, majke. Ostaje. Ko je dao loptu? A ja nisam siguran da ovo. Gledaj, on drži trčanje dakle napred. Kao svinje. Gledaj, brate, pospite me samo. Ovaj može bude 150 level, ovaj gori od mene, pet puta igrač. Dobaci mi lopku. Ma neću im napred na Levnovsku, da bucujem. Dobro, dobaci mi sledeći put kad ti kažem lopku. Ne mogu da igra, majke mi, i ti me nerviraš i ovaj me nervira, brate, izgubio sam fokus. Gledaj, ne mogu da izaberem jednog igrača, gledaj, blokira mi se. Pa ne može, blokira se, ne, sila se blokira. Ne me zamenim što je novi igrač. Najbolje. Trči, trči se. Gledaj da go, ovaj debil. Da ne go, brate, gledaj ga. Debil. Ovaj ništa ne zna, brate. Ovi si iznervirali sad. On s golman izađe, gledaj. Vozi, vozi. Ako si dao faul. Gledaj, pritisao ovo dugme da je zaustavi i nije teo da zaustavi, brate. Ona je umr gore. Jadan da znaš. Desni bek. Ne interes. Ajde, menjaj. Ajde, menjači, menjači. Ovaj ga dad. Pekači. Sure.
Gledaj, brate. Pa nisam teo njemu da dam loptu, jebe mu sve. U jebe, offside. Ko ušlo, brodore, ti? Ne. Sad ću za meni, već. Neverovatno. 47. put ušli u laboratoriju. Udara, udara, dobro. Desno, desno budu udaraš bar. Ronaldo jak da kleve. Že za manje. Hajde, baci mi gore bez zadnji minut, kaj ovijaš pola sata. No dobro, nismo izgubili. Pa šta dobro, da mi debili. Hajde ga zjevemo. Da ga zjevemo toliko. Umorni smo, umorni smo, posle 2 sata streama dosta viruješ. Pala koncentracija, gledaj, najgori sam ekipu. Ovaj najbolji spade, eee, bem te futbale da te jebem. Kad te svako ide. Pa reši utakmetu nešto šta, do ne onom budu. Svaka čast. Šta se reši? Hvala za budak. Aj, Nerđagram je, lako noć. Ovaj me zapratio. Evo, ja sam ga zapratio. Zapraćanje. Tora Humada. Ajde, pozdrav. Pozdrav, ajde, Peđo. Čujemo se. Dobro. Ranking, ranking. Da li imamo pare nešto da kupimo nekog igrača? Nemamo ništa. My Club Record, sad smo dobili ovo. Contract renewal. Dobro. Contract renewal ticket. Ostalo mi još neke stvari. Pozdrav, Dado, pozdrav. Pa dobro, dosta, 7000. Peđa je dopustio party. Ništa ljudi, to je bilo to. Hvala što ste pratili ovaj live. Vidimo se sutra, verovatno posle 10. Isto nešto će streamamo. Možda NBA, možda FIFA. Sutra ću otvorim FIFA preko dana da vidim šta se tu dešava. Još nisam raspakovao. Da vidim šta se dešava. Malo sam se navukao, igram kartice na NBA Live 2K, na NBA 2K20. Igram to sa karticama, te zajebancije. Idi legaj Maris od kupovinu. Tako da, to mi je malo ovo. Malo me to uzima vreme, ali vidjet ću sutra FIFA da pusti malo igram, da vidim šta ima tu, pa možda i uveče istrijamo, ako ne, sigurno je Peđi i ja, ako ima vreme možda igramo još neki ovaj match co-op, vidim da se to ljudima sviđa i da vole da gledaju kako se Peđi nervira i kako rage i kako se dere po mene, kao debil, dečko je idiot. I to je to. Pozdrav za Dada, pozdrav za Saleta Dimitrijevića. Kasno ste se uključili, evo već zatvaramo radnju. Ali, kad ste već tu, pustite po jedan like. Nije na odmet. 12 sati tačno. Malo manje od 2 sata stream išao. To je to. Ništa ljudi. Vidimo se. Pozdrav. Ćao.